No to ćete 7 dana, to ćemo, petak. Sramota više. Na dupe dobijam utakmicu, na dupe. Kako mi je žao. Pa samo trebaš da ga uhvatiš posle penala. Svaki dan radimo vežbe za penala. Svaki dan. Svaki dan zagrađujem penala. Kući, kući. Ajmo. Ajde, ajde. Otci, ajmo, 3 sekunde, ej. Zagrađujem. Ajde, ajde, ajde. Iza svega, iza.